pucao još 4 puta. Ovaj čovjek nema dušu. Ako to da veruješ u Boga i da ćeš se poveriti njemu. Primoravam te da kažem suprotno onome što misliš. Ja ne znam šta je to greh. Šta mi se tiče? Neći Bog. Ljubav neke majke, šta mi se tiče? Neći ja smrt. Ali nije tako kako vam se čini. Još nečega! Ni jedno vaše uverenje ne vredi ne previjeni korak. Ja tražim od vas glavu ovog čoveka. Tražim je lako srce. Ja vama izgledam praznik, ali ja sam siguran u sebe. Siguran u sve. Sigurni od vas! Siguran i u život! Siguran i u život!